Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite, napolju je mrkli mrak. Skroz je mrak, sada je trenutno 3 sata ujutru ljudi. I danas ćemo da pogledamo najnoviju epizodu Skibidi Toileta, to je 72. epizodu Part 2. Tako da, bit će veoma zanimljivo, bit će interesantno jer gledamo u 3 ujutru i možda se nešto pojavi dok to gledamo. Vidi bre, mislio sam da je crveno nebo tamo, a ovo je samo billboard. Tako da ljudi, ajde, zajedno ćemo da pogledamo ovu najnoviju epizodu Skibidi Toileta. Okej, camera offline, a to se desilo onom kameramen odpušivaču. To je sve gleda ovaj kameramen, ljudi. Dobro, znači sada možemo videti da se oni bore. Bore se kamerameni, gledajte protiv koga se bore. Bukvalno se bore protiv baš jakih Skibidi Toileta. Okej, moramo da budemo pažljivi da nam slučajno nešto ne dođe na vrata. Okej, policeman Skibidi Toilet, gledajte koliko se upgradeovao. Gle šta radi, okej? Nadam se da neće da dođe niko. Imam ja tajno oružje, tako da neće da bude problem. Čekaj da stopiramo malo. Stopirat ćemo na ovaj prvi minut da bi pogledali napolje. Imamo ovo najjače oružje. Ja bih rekao da za sad nema apsolutno... Ovo, apsolutno nikog, evo ga jedan. Sada će da mi plati direktan pogodak, ljudi. Direktan pogodak, ali ništa. Evo ti još! Brate, ovaj Skibidi Toilet ne da je otporan na ovo, nego je previše otporan. Nadam se da nije otporan na ovo, lele. Nije otporan. Mrtav je. Okej, što duže budemo gledali ljudi, to će više Skibidi Toileta da se pojavljuje, tako da moramo da budemo pažljivi. Ovaj nas je, hvala Bogu, nije toliko napao, bio je nešto zbunjen ili tako nešto. Nemam pojma zašto nas uopšte nije napao. Kako god, ovo, gledajte, novi kameramen Spider. Novi kameramen Spider. I, lele, neki novi Skibidi Toilet. Lelelele, šta se dešava ovde, ljudi? Ova borba je definitivno jedna od većih. Lele! Ode! Ode, ljudi. Ode, bravo majstore, pokazujem mu tam zap ovaj naš kameramen kroz koga gledamo. Ali, šta je to? Šta je to? Dolaze još? Okej, bacio je, ladno je bacio toalet papir na ovog Skibidi Toileta. Novo oružje, ljudi, srp. Šta to pokazuje srednji prst ovaj Skibidi Toilet? Okej, čujem napolje nešto i odmah je vreme da zaustavim ovo i da pogledamo šta se to čuje. Kao da čujem Skibidi Toilet DJ-a, ali njega nema. Čekaj, ovde su... eno ga! A nije to ona velika verzija! Ovo je običan, čekaj, oni me još nisu videli. Zatvaraj vrata. Zatvaraj vrata, idemo ovuda. I sada, evo vam jedna raketa koja apsolutno ništa nije uradila. Okej, gotov je jedan. Gotov je jedan kolektor, ali su me zato sad napali. Zato su me sad napali. Okej, dođite ovamo. Dođite na još ovoga. To. Još jedan, dvojicu sam ubio. Eno su tamo još. Dobre, još jedan je mrtav. Ispred mene se stvorio. Nećeš, boga mi. Nećete, boga mi, da me ubijete. Evo ga tamo još jedan. To je DJ. Evo ti. Ja, odbila se. Odbila se strela od njega. Gotovi DJ. Tu je još jedan kolektor. Mrtav je on. Nije mrtav. Evo ga tu. Tu je... Evo ti! To je to. Jel to to? Jeste. Konačno je to to. Koliko dolaze, brate, sve će više i više da dolaze. Što da budem više gledao ovu epizodu. Okej, ajde da nastavimo. Sad možemo da nastavimo. Imamo još jedan minut, ljudi. Okej, šta? Evo ga, G-Man. G-Man je došao, ljudi. Ne, uništio nas je ladno. Uništio nas je. Čekaj, nemoguće da smo mrtvi. Kako? Kamera Spider se bori protiv njega i apsolutno ništa ne može da učini protiv njega. Gotov je! I nama sve puca, apsolutno nam sve puca. Sve mašine su nam pukle. Ovaj
G-Man je definitivno jedan od jačih sada. Možda je jači od onog naučnika protiv koga smo se borili. Nešto je rekao ovom Skibidi Toiletu ovde. Šta je rekao? O ne, Astro Skibidi... Astro? You know the penalty for... Šta? G-Man? G-Man ih je nešto izdao. I sada Astro Skibidi Toilet hoće da ga ubije. Lele, kreće borba između G-Mana. Ne, završila se epizoda. Ljudi, kreće borba između G-Mana i Astro Skibidi Toileta zato što ih je G-Man nekako izdao. Ja mislim da... O, ne, znao sam. Astro Skibidi Toilet je došao. O, ne. Jel to G-Man? Ne. Nemojte sad ovde, molim vas, da se pobijete. O ne. Ljudi, izgleda da ćemo da se borimo. Kao što će i oni da se bore. Ili možda samo da pobegnemo. Čekaj. U videu, u ovoj epizodi, njih dvojica su se na kraju pobili, ali mi to nismo videli. I evo su sad ovde. U ovom mom gradu. I G-Man. I Astro. Nadam se da neće da se pobiju. Pobili se. Pobili se ladno. Po Astro Skibidi Toilet i G-Man se biju. Gledajte, Astro šta udara. Lele, brate, ja ne znam ko će ovdje da pobedi, čekaj. O, brate, mili, ne znam kome da pomognem, ne znam ni šta da uradim. Evo, ne, pobedio je Astro Skibidi Toilet. Pobedio Astro Skibidi Toilet G-Mana. O, ne, sad mene juri, jel da? Dajno ga tamo, evo ti jedna raketa, to eksplodirao je. Znate šta, ljudi, ja nema šanse da se borim protiv njega. O, eno ga tamo još jedan. G-Man, ili? Mi se učinilo. Učinilo mi se sigurno, učinilo mi se, evo ti Astro Skibidi, ooo, šta mi se ovo dešava? Lele, brate mili, nešto me baca, ooo, evo ga, koji đavo, zašto je došao još jedan G-Man? Okej, ljudi, mislim da sam uspeo da pobegnem od onog Astro Skibidi Toileta i mislim da više neće da me juri. Kako bre, mislio sam da sam pobegao od njega. Koji đavo? Zašto je o... I dalje tu, čeki, šta gleda on? Jel... O, vratio se G-Man! O, sada je G-Man tank, čekaj, jel se tu napredio? Ja, najde vidimo da li će ja se pobiju. O, pobili se, šta je ovo? Lelelele, beži, lele, šta? Ne na mene, borite se vas dvojica, nemojte mene da mešate u to. Lele, koje eksplozije se čuju? O, ne znam šta se dešava, ljudi. Lele, zemljotres. O, ne. Mrtav je G-Man, nema šanse. G-Man nema šanse da pobedi Astro Skibidi Toileta. Nema šanse da pobedi Astro Skibidi Toileta, isto kao što ja nema šanse da ga pobedim. Gledajte gde ga pucam, skroz ga pogađam. Ali njemu nije apsolutno ništa. Čekaj, jel imam ja... O, nešto mu se desilo. O, izbjegava mi metkove, čekaj, imam ja jednu dobru, lele, gledajte ovu eksploziju koja je bila od G-Mana, gledajte, napunila je nebo sa dimom, čekaj, imam ja drugu pušku. Ljudi, imam ovu ultimativnu pušku koja bukvalno može da uništava apsolutno sve, samo što ja Astra više ne vidim. Je li moguće da je pobego? Ne, sada, bukvalno imam najjaču pušku. I on je uspio da mi pobegne. Čekaj, Astro, vidim ga. Čujem ga u stvari, ali ga ne vidim. Gledajte gdje je otišao. O, evo ga, evo ti! To! Mrtav je Astro Skibidi Toilet, ljudi. Uništili smo, to jest, nismo mi uništili G-Mana, nego on je uništio G-Mana. A mi smo uništili Astro Skibidi Toileta. Uspjeli smo nekako da preživimo, ljudi. Ništa, ovdje ću i da završim video, nadam se da ste uživali. Gledali smo ovu najnoviju epizodu, stvarno nije normalna. I to u 3 sata ujutru i došli su nam G-Man i Astro Skibidi Toilet. Bukvalno smo se borili protiv njih. Ovo je neverovatno. Ništa ljudi, pišite mi šta vi mislite o ovoj novoj epizodi Skibidi Toileta. Izgleda da ćemo da vidimo borbu između njih dvoje u sljedećoj epizodi. Tako da će bude stvarno ludo. Hvala vam i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav ljudi!